Znači, naš parlament nije usvojio rezoluciju o Jasenovcu. Srpski parlament nije usvojio, to je bilo 21. godine, odbijena rezolucija. Pa šta mi da očekujemo od drugih kada mi odbijamo rezoluciju o Jasenovcu? A onda je Crnogorski parlament usvojio 24. tu rezoluciju. Pa čekaj, smo imali direktora za, kako se zove ta institucija što su napravili u Srbiji, direktor za muzej žrtava ili tako nešto, koji izjavi i on izjavi čovek istu cifru kao i Tuđman. Pa pazi, ja sam na jednom skupu teo da mu skopam oči. Sada vidimo odakle je ta cifra. Pa odakle? Pa evo šta sad uče studenti u Hrvatskoj. Da je to bio radni logor, da su tamo dobrovoljno išli. Sad je upravo se dešava revizija svega u Hrvatskoj. Sad pre kad je ono bio rasprava o toj knjizi koja je napisana gde upravo govore da je Jasenovac bio radni logor, da su doneli zakon, bre, Vesna, sada da ruše spomenike koji nisu po ustavu Hrvatske onakve kakve bi trebali da budu, naravno srpske spomenike, jel? Jer nešto piše kako se njima ne dopada. Pa mislim, mi živimo, mi nismo završili, mi jesmo u tom četvrtom rajku.